Ovo je prva godina u istoriji gde Bitcoin ima crven i januar i februar. Kako stoje stvari, kripto je zaista u velikom problemu. Ukoliko pogledamo na ovaj grafikon koji nam pokazuje od 2013. godine, vidjet ćemo da je 2026. zaista za sada jedina crvena sa januarom i februarom. Imali smo 2014. veoma loš februar, međutim imali smo zeleni januar, 2020. veoma zelen januar, opet crven februar i tako dalje. Međutim, pokušat ću u ovom videu da odgovorim zašto imamo generalno poprilično lošu situaciju i u januaru i februaru. Pre svega potrebno je napomenuti da u svetu imamo velike tenzije što se tiče politike, ekonomije i ratova. Što se tiče politike, vidimo da su Trumpove carine od prethodne godine kada je istupio na vlast, evo sada će biti godinu dana, uzdrmale kripto markete, međutim i drugi markete. Pad nam se desi u stock marketu u Americi, i u zlatu, i u srebru, i u drugim asetima. Nakon toga loša situacija što se tiče ratova, rat Ukrajine i Rusije, rat potencijalno Amerike i naravno samoga Irana. Imali smo rat između samoga Izraela i Palestine, te stoga se postavlja pitanje ovde koliko će zaista ovo i u budućnosti uzdrmavati markete. Ja mislim da hoće, da god budemo imali ovakve konflikte, to će biti veoma loše za sam kripto. Posle toga potrebno je pomenuti situaciju sa samim Fedom. Videli smo da smo imali smanjenje kamatnih stopa od strane Feda, u prethodna 3 meseca smo imali smanjenje od po 25% baznih poena, s tim da smo jedan mesec imali gde nije bilo smanjenja kamatnih stopa, to je ovaj poslednji mesec. Međutim, sad nam je došao novi šef Feda Kevin Warsh, koji je čovjek koji će najverovatnije igrati onako kako Trump želi, te možemo potencijalno očekivati smanjenje kamatnih stopa na neki mnogo veći procenat. Želja Donalda Trumpa je 1%, te samim time Trump govori da ukoliko bi se ovo desilo, američka ekonomija bi skočila za oko 15%. Ovo bi bilo dobro i za same kriptomarkete, s obzirom da bismo imali mnogo veći upliv novca. Što se tiče ETF-ova, vidimo da su oni prodavali, dakle velike institucije i ljudi koji ulažu u kripto putem ETF-ova. Videli smo da nisu imali toliko dobar vremenski period u prethodnim nedeljama, samim tim naravno treba dodati i ovo. I naravno na kraju ću dodati da smo najverovatnije u bear marketu, te stoga Bitcoin je prethodne godine dostigao svoj all time high od $126.000. Nakon toga potpuno je normalno da imamo neko hlađenje marketa, međutim veći problem je ovde bio što altcoini nisu zaista postigli ništa realno ili ništa blizu 2017. ili 2021. Nismo imali tu alt sezonu koju smo svi očekivali. Vi mi napišite dole u komentaru vaše mišljenje generalno zašto imamo januar i februar koji su crveni i da li očekujete sada da idemo dublje u bear market ili očekujete neki oporavak u 2026. godini.